Plesni studio Srna nije obustavio rad, snašli ste se onako kako ste znali umeli, ali i deca rade. Danas je ovdje jedna grupa, koliko vas je i kako se zapravo snalazite? Pa evo, nas je nešto manje od 10 danas. Smjenjujemo se Anđelika, moja asistentkinja i ja u radu. Jedna je zadužena za rad za motoričke vežbe, druga za koreografice. Zavisi prosto od časa do časa šta ćemo raditi. Nemamo nešto sad da kažem ukalupljen sistem rada, već prosto kako vidimo po deci šta se deci više radi, mi tako i radimo. Nekad im se više igra, nekad im se više rade vežbice. Trudimo se nekako da im sad udovoljimo u ovoj situaciji kakva je. Koji su uzrasti u pitanju? Ovo sada što ćemo gledati, to je prva grupica, odnosno baletsko zabavište. Tu imamo dečicu od 3,5 pa sve do skoro 5 godina. To je taj. A druga grupa? Druga grupa, sada smo ih spojili sa trećom, odnosno sa preškolcima, znači tu su isto deca od 5,5-6 do nekih 7 godina. Treća grupa, devojčice koje su već starijeg uzrasta, to je prosto i takmičarski neki, da kažem, sistem rada sa njima, spremamo ih za festivale i takmičenja, tako da za sad, nažalost, za njih samo postoji neki kondicioni trening, jer mi nemamo prosto uslove da možemo napolju da negde stanemo i da imamo postolje za igru, da radimo koreografije, jer je to iziskuje i rad na podu i gimnastičarske neke elemente, tako da eto, nadam se da ćemo od septembra krenuti malo normalniji neki naš, kako smo navikli već u našoj balet sali da radimo. Koliko deca rado dolaze na, ajde da ih nazovem, časove i kako izgleda jedan čas, koliko traje, pretpostavljam da kreće od zagrevanja, motoričke vežbe pa onda i koreografije? Pa ovako, pravili smo pauzu prošle nedelje, prosto sam osjetila potrebu da nekako ipak ljudi malo, da sačekamo malo sa tim, ali sad pošto ispunjavamo sve uslove za rad i nemamo nikad preko možda 9 ili 10 devojčica najviše na času, razdaljina između njih je odgovarajuća, mi naravno koristimo maske kada im prilazimo da im vežemo baletankice, da im popravimo korak i neki element, tako da roditelji naravno dovode decu sa maskama na licu, odlaze sa časa, većina, neki moraju biti tu jer su mala deca u pitanju, ali su svakako udaljeni od nas, tako da mi sada 2 do 3 puta nedeljno ćemo imati časove na otvorenom, sve dok nam to naravno uslovi dozvoljavaju vremenski, a za septembar, kad je inače upis svake godine, trenutno ne znam šta bih vam rekla, da li ćemo imati upis ili ne i da li ćemo moći da radimo u zatvorenom prostoru ili ne. Ja se nadam da ćemo moći da se vratimo kod nas u balet salu, na što su svi roditelji i deca navikli, ali ajde o tom potom, da sačekamo još malo. Inače ne praktikujete da radite preko leta, ali ovoga puta Gradska biblioteka vam je izašla u susret i pozajmila vam je plato, tako da možete da radite sa decom. Jeste, ja se ovom prilikom i zahvaljujem direktorki Jasminu, jednoj mojoj dragoj prijateljici koja nam je to prosto omogućila, jer ovde je i hladovina, što je idealno za nas posle 5, tako da nam to jedino može odgovarati, nikako ne bismo mogli na nekom sunčanom delu da radimo zbog ovih vrućina. Na sportskom nam je jako veća nam je gužva nego ovde, a ovde se prosto deca tek od nekih 8 uveče malo vozikaju trotinetima i dođu sa svojim roditeljima, a mi već uveliko završavamo svoje časove do tada. Sandra, koliko je teško raditi? Ovo su ipak jako mala deca, nekako uvek imamo tu sliku da su oni nedisciplinovani, da je teško raditi sa njima, ali ovde izgleda sve u najboljem redu. Pa nekako navikle su se na ovu situaciju i ja mislim da je to i zahvaljujući roditeljima, moram i roditelje mnogo da pohvalim, koji su sve ispoštovali, sve smo se lepo dogovorili i jako inače imamo lepu saradnju sa roditeljima i obostrano razumevanje, tako da oni su verovatno isto dodatno deci objasnili kod kuće kakva su pravila, da deca ne treba da se približava jedni drugima, da ne treba tu da se nešto mnogo meškolje, da se mnogo, da kažem, zezaju, kao što je inače u balet sali običaj, ali ja sam stvarno zadovoljna. Stvarno su dobre i kao što vidite rade,
valjda im je to i neka dodatna zanimacija, neki ne idu u vrtić, možda i većina ne ide u vrtić, tako da nadam se da smo im koliko toliko ulepšali ove dane. Jel vam svima nedostaju nastupi i manifestacije? Mi smo navikli da vas gledamo na brojnim manifestacijama u Lavodu Lazarevcu. Jo, jeste, ja iskreno moram reći da postoje nekad periodi kad i Anđelika i ja kažemo jo, ne možemo više, a u stvari sad shvatamo koliko to nama nedostaje, jer cijela ova godina je nekako krenula, da kažem, loše. Mnogo toga je otkazano, ništa nam nije išlo ruku. Zadnji festival ovaj u Lazarevcu koji je trebao da održi Kolus, isto je naravno pomeren, ko zna za kad. Nadam se da ćemo moći da se družimo sljedeće godine. Tako da sve što smo planirali je palo u vodu, od Italije, Praga, ne znam ja više šta smo sve trebali, naše koncerta u junu, to je isto naravno otkazano. Ja se nadam da će nam sljedeća sezona krenuti koliko toliko bolje, da će deca imati prilike da se ponovo takmiče, da posjećuju razne festivale, druže sa drugim plesnim školama i decom. Eva, hoćeš da mi kažeš zbog čega ti voliš balet? Zato što volim da igram. A šta najviše voliš da igraš? Pa kikice. Kikice, to nismo vidjela. Možeš da mi pokažeš nešto iz toga kako to ide? Ajde da ti vidim kako. Kako beš? Tako, aha. A jel se družiš sa svojim tvojim drugaricama ovdje? Da. Jesu dobre? I jel ti nedostaje recimo kad odeš kući pa jedva čekaš da se vratiš, da dođeš ponovo ovdje da plešeš? Da. A gdje ti budu mama, tata, ko te čeka, ko te dovede ovdje? Pa mama. Mama. I ona te sačeka, a tebi nije, ne plašiš se što mama nije baš tu kod tebe, nego je tu negdje sedi i gleda te iza nekog čoška. Jel tako? A reci mi ideš ti u vrtić? Idem. Ideš, koliko imaš godinice? 4 godinica. Jel sad ideš u vrtić ili ne ideš? Sad praviš malu pauzicu. Pa idem. Ideš, jel da? Pa dobro, nemaš tamo drugara, jel ne dolaze svi? Pa ne dolaze baš. Anjice, hoćeš da mi kažeš koliko imaš godina? 4. A jel ti voliš da plešeš? Šta najviše voliš da igraš? Kikice. Kikice. A jel možeš da mi pokažeš nešto kako se to igra? Pošto nismo videli. Tako, dobro. Moraš mi posle naučiti da pokušam i ja. Šta misliš, da bi ja umela to? Ili bi morala da vežbam tako puno kao ti? Morala bi da vežbam, jel da? A jel imaš ti još neke drugarice koje vole da dolaze na ples? Da. Da? A jel ideš u vrtić? Ne. Ne ideš još u vrtić, dobro. A reci mi, su ti dobre ove velike drugarice što ti pokazuju kako plešeš? Jel te lijepo nauči sve? Da. Jel se umoriš? Ima ti bude teško. Bude mi teško. Bude ti teško, umoriš se, stvarno. A jel ipak jedva čekaš da dođeš ponovo da igraš ovdje sa drugaricama? Da. Da. Dobro, a hoćeš da budeš i ti neka poznata balerina kad porastiš? Da. I hoćeš da plešeš kad budeš velika? Da. Hoćeš. I hoćeš da zoveš nas kad budeš imala neki svoj veliki nastup u nekoj velikoj dvorani da te mi gledamo i da te snimamo? Da. Hoćeš. Hvala. Ćao. Magdalena, koliko imaš godina? 5. A kaži mi, jel ti već dugo se baviš baletom? I voliš da dolaziš ovdje da se družiš sa tvojim drugarima? Da. A šta najviše voliš u baletu? Sve voliš. Imaš neku omiljenu koreografiju? Koju? Tvoje drugarice najviše vole kikice, a ti? Ja volim kikice. I ti voliš kikice. A kako ti razumeš kad ove tvoje učiteljice kažu tako neku čudnu reč, ne znam, kažu plije? Ja ništa to ne razumem. Jeste vi to sve morali da naučite? Da. Pa li ti je bilo teško da naučiš? Ne. Nije. A kad ovako puno vežbate i puno igrate, li se umoriš? Da. Umoriš se, a budeš gladna posle toga? Ne. Ne budeš gladna? Ne. A jel ti nije vrućina? Jeste mi vrućina. Jeste, ali ti nije teško ništa, ali da? Touch your head and your knees and toes. Jump, jump, jump up high. Lift your hands up to the sky. Touch your head and your knees and toes. Roll your shoulders round and round. Roll your hands down to the ground. Clap, clap, clap. And let's shout hooray. Roll your shoulders round and round. Roll your hands down to the ground. Clap, clap, clap. And let's shout hooray.